Ćao drugari, kako ste? Da li ste dobro? Nadam se da jeste i da ste spremni za jednu igru mozganja. Pričat ćemo o napetosti. Odakle je ta napetost? Šta nam ta napetost govori? Šta u stvari mi trebamo da vidimo u toj napetosti? Jer većina ljudi kaže napet sam, a nisam iz čista mira. Iz čista mira sam napet. To iz čista mira je nemoguće, zato što napetost dolazi iz naše podsvesti koja ima neku odgovornost. Mi smo dali zadatak naše podsvesti, a naša podsvest počinje da doživljava nešto kao odgovornost, možda za mjesec dana, možda za 5 dana, možda za godinu dana, ali smo razmišljali o tome. Znači, zbog naših razmišljanja o predstojećem dolasku nekih stvari gdje trebamo biti odgovorni, odnosno zadataka, mi počinjemo da budemo napeti. Sad ću vam ja kroz jedan primjer otprilike objasniti kako uopšte dolazi do anksioznosti. Ajde sad da uzmemo za primjer da sam, kao što i jesam, ali ajde, ja sam sad fotograf. I sada sam ja rešio da idem da isfotografišem jednog modela. I otišao sam da isfotografišem modela. Osjetio sam se malo možda onako u tremu, što trebam da slikam mog prvog modela na svetu. Znači, tek sam kupio aparat i otišao sam da slikam. I sad, moje neznanje oko svega toga, onako čudno mi je, ne znam kako, šta znači, sve te neke brojke silne i ne znam šta je šta. Međutim, to fotkanje, onako malo sam imao tremu od fotkanja, ali ništa. Sljedeći put fotkam opet, sljedeći put opet. Nakon 10 fotkanja, ja tek tad kontam kako je to u stvari komplikovana stvar, kako to nije tako jednostavno, kako tu mora mnogo o čemu da se misli. Tog trenutka kad ja zaključim da je to komplikovano, kad ja povežem da tu svašta nešto ja ne znam zapravo, kad ja povežem da ne znam, zove me sljedeći klijent, kaže, jel može fotkanje? Ja kažem, može, ali ovog puta postajem napet. Postajem napet jer idem na fotkanje, a znam da ne znam. Dakle, otišao sam na fotkanje, dan pre toga sam bio napet, na fotkanju sam bio napet, ali to je prošlo i šta sam ja dobio? Dobio sam jedno novo iskustvo sa nekim novim pogledom, aha, ovo se podešava ovde, ovo se podešava ovde, znači dobio sam jedno novo iskustvo. Zatim i sljedeći put odlazim na novo fotkanje, napetost se smanjuje. Svakim fotkanjem napetost se smanjuje zato što ja stičem iskustvo. Znači nisam rekao, sad više neću da fotkam nikad u životu jer sam napet. Ne, znači išao sam, bio sam napet, ali sam išao. Međutim, znao sam zašto sam napet. Napet sam jer duboko u sebi smatram da ne znam to što trebam da uradim. I onda se ja naviknem tako na tog jednog. I onda jedan dan toliko sam napet, toliko preskače mi srce, anksiozan, gušim se, nemam vazduha. Znači, ovog puta idem da fotkam, recimo,
5 ljudi, pritom sam platio sve te ljude da ih fotkam, više nije sad kao ovi prethodni džabe, nego sam još dao pare iz svog džepa da ih fotkam. Kada sam odlučio tog trenutka moje odluke da ću ja fotkati njih 5 i da ću platiti njih 5, meni počinje da raste napetost, tenzija, iako ja jedva čekam da to uradim, da fotkam, meni svakako raste napetost i tenzija. Zašto? I onda kao, šta mi se dešava? Pa ja sam ništa mi se nije desilo, a ja volim svoj posao, ja volim da, super mi je da fotkam. Nije to od fotkanja, nije ni od ovog, ne znam od čega sam ja napet sada. Što sam ja anksiozan, što se gušim. Zašto se ovog puta mnogo više gušim nego onda kad sam postepeno išao? Zato što sam ja sad, ovaj put, preskočio 10 stepenika i uzeo kao zadatak nešto čemu nisam dorastao. Znači, nešto čemu nisam dorastao. Nisam išao postepeno, ajde sad ću slikam 2 osobe, pa ajde slikat ću 3 osobe, pa ali sve da ih slikam, ajde džabe, svi vole se slikaju, pa ajde da iskoristim što vole da se slikaju, da ja slikam džabe, pa 4 osobe, pa 5 osobe, pa onda ok, ajde da platim 1 osobu, pa da platim 2 osobe, pa da platim 3, pa 4, pa 5. Nisam napravio te korake i zato mi je napetost jako puno skočila. Uzmemo za primer da sad na sve to trebam da platim i prostor gde ću to fotkati. Znači, ja zapravo, šta je napetost? Napetost je taj trenutak kada vi donesete neke nesvesno obrađene odluke, rešite da nešto uradite, a zapravo duboko u sebi smatrate da niste dorasli tome. Iako vi ste sigurni da ste dorasli tome, vaša podsvest zna da nema tog iskustva u sebi da bi mogla da se opusti. I onda aktivira alarme da mi budemo napeti, jer ljudi pod stresom su produktivniji, obazriviji, više paze. Bolje ću, ako sam pod tim stresom, sigurno neću zaboraviti memorijske kartice, sigurno neću zaboraviti punjač za baterije, sigurno neću zaboraviti da napravim plan i program za to fotkanje, sigurno neću zaboraviti tako neke stvari. Dakle, nama ta napetost, taj stres, ona nas priprema da budemo produktivniji. Sad, šta je to o čemu vi mislite? Šta vi to trebate? Šta je to za vas tako veliki zalogaj? Probajte taj, kažem, ja volim da hvatam zalogaje i ovo je samo primer. Svakako i kada danas hvatam zalogaje, osetim tenziju, osetim tremu, ali to nekako doživljavam kao super. I zapravo šta je najvažnije u svemu tome, u toj tremi? Najvažnije je da ja znam zašto se meni dešava taj moment, zašto mi se dešava ta nelagodnost u telu, u grudima, u stomaku. Znači, ako ja znam da je to zbog mog skoka na veliki zalogaj, ok, idemo, znam da je to tu, puštam taj osjećaj, to je ništa posebno, znači, taj osjećaj. Međutim, ako ja ne znam šta je to, i ako se ja userem, šta mi je sad, što sam sad napet, pa počnem se posmatram, pa kako mi radi, da li dobro dišem, da li mi srce radi, da li mi negde nešto titra, da li mi nešto fiska negde, da li mi magli vica, i što više ja to posmatram, to ja više budim taj stres i eto je tenzija, raste u haos, u nebo i na taj način vi dobijate anksioznost, može i panični napad i tako dalje. Dakle, šta je jako važno? Jako je važno da znate da vaša napetost nije tek tako tu. To je neki podsvesni obrazac kom ste vi zadali neki zadatak, neko očekivanje,
nešto što trebate da uradite, nešto što vas čeka, nešto što dovoljno je da mislite da možda trebate nekome nešto da kažete, a smatrate da niste dovoljno spremni da kažete, to je tenzija. Dovoljno je da trebate da odete negde gde niste dovoljno spremni da odete, to je tenzija. Što je veći taj zadatak, to je veća tenzija. Što je veći zadatak, to je veća tenzija. Tako da, ako želite postepeno, ja ne volim postepeno, ja volim da grabim. Ako želite da manju napetost osetite, prepoznajte šta je to što ste sebi zadali podsvesno i onda razložite to na step by step. Kao u, recimo, primjeru fotografiji, neću ići da platim da fotkam 5 ljudi, da platim prostor, da platim ljude i da imam novo iskustvo s 5 ljudi, nego ću sad ipak fotkati 2 ljudi koje neću da platim. Znači, to je ta poenta. I onda ću ja postepeno ulaziti i onda kroz to neko učenje, step by step, postepeno, ću se navići da sam došao do 4-5 ljudi, pa onda platit ću 1, pa 3, pa kad budem platio 5, onda ja već imam iskustvo. Dakle, napetost je podsvesno znanje da mi nemamo iskustvo i napetost kroz taj stres nam se daje da bismo mi bili spremniji i odgovorniji. Znači, neću zaboraviti memorijske kartice, neću zaboraviti da napunim bateriju na aparatu, neću zaboraviti da nešto da organizujem, da isplaniram to na papiru. Zato mi je ta napetost tu. Neki vid upaljenih nerava da bih ja bio produktivniji. To je napetost. Ako ne znate šta je napetost, odakle vam dolazi? Dolazi vam od negde. Nije napetost tu i nikada nije mogla biti napetost tu, tek tako. Tek tako napetost nikad nije tu. Uvek zapravo je to posledica nekog unutrašnjeg obrasca razmišljanja, nekog očekivanja od sebe, nekog zadatka od sebe, nešto što moramo da uradimo, a smatramo da nismo spremni. A zašto smatramo da nismo spremni? Pa zato što nismo imali iskustva u tome. Kako budemo imali iskustva, mi ćemo sve lakše i lakše to obavljati i nećemo više se plašiti. Dakle, to je jedan normalan proces učenja, ali ako grabite mnogo, ako hoćete sve i odmah, ako hoćete da se sve preko noći završi, ako imate u glavi 1000 stvari koje želite sada, onda ste napeti. Raščlanite šta to sve vi hoćete, šta to sve vi želite, šta to sve vi morate i onda kroz te sve neke aspekte života, posao, porodica, zdravlje, hobi, sport, kroz sve te aspekte prođite postepeno šta želim od ovoga, šta ja to hoću od ovoga, šta ja to hoću od ovog drugog, šta ja to hoću od ovog trećeg. I napravite jednu listu šta vi to hoćete od vašeg života i onda počnite jedno po jedno da rešavate, ali se fokusirajte samo na jedno, ne na sve, nemojte sve. Kad mi hoćemo sve od života, onda smo napeti. Kada hoćemo sve, a nemamo iskustva ni u jednom, to je onda problem. Tu onda nastaje napetost. Eto, nadam se da možda tu nešto ste sada ovako primetili da je jasnije. Kroz ovaj primer, kao ja sam fotograf i sada idem fotkam, zapravo napetost tako nastaje. I napetost je uvek tu sa razlogom, nikad niste napeti i anksiozni tek tako. Ćao drugari, do sledećeg videa, vidimo se.